Posle više meseci čekanja, radovi na deonici Bulevara Cara Konstantina nastavljaju se početkom sledeće nedelje, potvrđeno je Zoni Plus u Putevima Srbije, firmi koja je zadužena za te radove. Iz Puteva Srbije za Zonu Plus kažu da su se ispunjavanjem obaveza lokalne samouprave, dostavljanjem projekata, stekli uslovi za nastavak radova na kolovoznoj konstrukciji u Bulevaru Cara Konstantina od ponedeljka 23. jula. Takođe navode da je do sada na toj deonici izgrađen jedan kolektor i 50% atmosferskog kolektora. Preostali radovi na atmosferskom kolektoru odvijaće se paralelno sa radovima na kolovoznoj konstrukciji. Direktor Direkcije za izgradnju grada, Nebojša Lović, kaže da je trebalo da se radovi nastave pre pola godine. To je trebalo da krene još početkom krajem decembra meseca prošle godine, pa je zbog vremenskih uslova odustalo se od toga, od nastavka. Kažem, zaista ne znam šta je problem danas da se taj bulevar završi. Ali kažem, to je republička investicija, preduzeće za puteve bi trebalo da izvodi radove, to nema dodirnih tačaka sa gradom. Celokupni radovi trebalo bi da budu završeni za mesec dana. Planirano je da ukoliko vremenski uslovi dozvole, radovi na atmosferskom kolektoru budu završeni za 30 dana, a na kolovoznoj konstrukciji za 60 dana.